Poštovani gledalci, dobar dan. Gledate najnovije izdanje emisije Moje tajne. Danas imam veliku čast da razgovaram sa jednim od najpoznatijih i najuspešnijih srpskih glumaca, komičara, voditelja, jednom rečju showmana. Svi ga dobro znamo po ulozi Srećka Šojića iz Tesne kože i Bele lađe. A ono što je interesantno i značajno jeste to da je on začetnik, odnosno pionir stand-up komedije i kabareja. I zaista mislim da je iza sebe ostavio neizbrisiv trag kada govorimo o pozorištu i filmu. On je gospodin Milan Lane-Gutović. Milane, dobar dan i dobro mi je došli, mislim. Dobar dan. Hvala vam što ste pristali da budete moji gosti. Ništa. Ja bih da ovaj razgovor krenemo. Pronašla sam u jednom intervjuu koji ste nedavno dali. Postavili su vam pitanje koje vas je onako malo iznenadilo. Pitanje je glasilo ko je zapravo Milan Lane-Gutović? I vaš odgovor je bio, pokušat ću sada da citiram, to je neko ko ne želi da se pravi važan. To je neko ko se čuva da ne postane savremen. I ono što je meni bilo interesantno, neko ko radije voli da se osvrne na sve ono što je bilo, nego da govori o budućnosti. Pa eto, pre nego što se osvrnemo na sve ono što je bilo, kada je vaša profesionalna karijera u pitanju, ako možete nešto da mi kažete na nekom globalnom nivou, ovako kao mi kao društvo, gde smo mi to nekada bili, kroz kakvu smo evoluciju morali da prođemo da bismo se našli ovde gde smo sada? Pa izgleda da ova brzina kojom se menja, ne samo geopolitički, nego mi sami, ličnosti, ljudi, Srbi, konkretno ovo Srbima govori, da je ta brzina kojom se mi menjamo u stvari potpuno neprimerena, da nema primjeru u istoriji srpskog naroda. Mi se ovako brzo nismo menjali nikada. Od za ovih 50 godina, 60 godina, koliko ja pamtim, 50 godina, mi smo od nekih ljudi koji su imali taj moralni kodeks koji je upisan u njegovu ličnost. Mi smo to potpuno izgubili, ne znam gde smo izgubili. Postali smo toliko halapljivi, a nismo bili halapljivi toliko. Ili sam ja bio mlad pa to nisam primećivo. Ne znam. A te promene nikako ne mogu da podvedem pod dobre. I kada bi bio u situaciji da predskazujem, da kažem šta će biti u budućnosti, nešto hipotetično, ne bih mogao da nađem ni jednu reč koja bi bila utešna ili lepa za vaš intervju. Ali pošto ovaj intervju pledira da bude lep, bolje da to prećutim, a da pustim vas da postavite pitanje. Dobro, hvala vam. Pa evo, s obzirom da je osnovna tematika moje emisije tajna uspeha, pre nego što počnemo da pričamo o uspehu, mislim da najpre treba da kažemo šta bi bio uspeh u Srbiji danas. Lovac i golub nemaju isti pojam uspeha. Za lovca je uspeh kada pogodi, a za goluba je uspeh kada promaši lovac. Znate, znači ne mogu da kažem da definišem uspeh i neuspeh pod tako jednostav. Jeste vi lovac ili golub? Ja sam lovac. Dobro. Za mene uspeh predstavljao nešto što sam dohvatio. Već sam dohvatio, znači ja sam već rođen na cilju, tako reći. Zato što mi nije trebalo mnogo. Da bi se zadovoljio neki čovek koji ima velike planove, velike projekte i tako dalje. Njemu treba mnogo uslova za to. Ja nisam nikad imao neke tako uzvišene ciljeve da otkrijem novi kontinent ili da šta ja dam. Imao sam ove prizemne, obične želje. I te želje sam ispunio. I sada uživam na cilju. Vi zapravo što ovi moderni life coachevi vole da kažu, živite svoju svrhu i onda se sve ostalo što ide uz uspeh
lepi prostor za vas. Pa otprilike, ako bi se moglo tako reći, to je to. Vi ste, sad ja ne znam tačno u kom momentu ste otkrili vaš talenat za glumu. Znam samo da u trenutku kad je bilo potrebno da krenete sa školovanjem, da je vaš izbor pao na Prirodno-matematički fakultet. Međutim, da je sestra u jednom trenutku, vaša sestra Bojana, uticala na vas da se oprobate i da je to paralelno sa prijemnim ispitom na Prirodno-matematičkom fakultetu probate da upišete akademiju, da upišete glumu. I ono što sam isto pronašla podatak, niste se nešto specijalno trudili, ali ste ostavili fenomenalan utisak i upisali ste akademiju iz prve. Da li je i danas moguće da talentovan glumac kao što ste vi upiše akademiju iz prve? Moram da se ispravim. Na Prirodno-matematičkom fakultetu u to vreme nije bio potreban prijemni ispit. Tamo se upisivalo bez ikakvog prijemnog ispita. Bila je dovoljna diploma srednje škole koju sam ja imao. A na akademiji je bila velika konkurencija. Zato što smo u to vreme, mislim, imali jednu ili dve akademije u celoj Jugoslaviji, onoj staroj Jugoslaviji. Ogromna zemlja i samo dve akademije. Tako da se ovde slilo ambicioznih ljudi koji su imali u svom projektu životno da budu glumci, slilo se, recimo, 400-500 ljudi se pojavljivalo na prijemnom ispitu. I ja sam se našao u toj gužvi tih ambicioznih ljudi. Ne da se nisam trudio, nego ja nisam video svrhu uopšte da izađem na taj prijemni ispit. Meni uopšte to zanimanje glumac bilo potpuno skoro smešno. Međutim, moja sestra je imala za mene drugi projekat. Ona je smatrala da ja mogu da budem glumac, jer se u to vreme snimalo i bio snimljen, već se prikazivao onaj film Saša se tako se zvao. I taj Čeramiles, gospodin Čeramiles, on je umro, on je ličio na mene. I moja sestra je smatrala da je ta sličnost dovoljna da se ja upišem na akademiju. A negdje piše da je ona imala neku svoju ambiciju, pa je kao htjela da... Ne znam, pa sam pronašla neki podatak. Verovatno, ona je bila manekenka. I bavila se manekenstvom i tako je vežbala, ne znam ja šta. Bekeljala se tamo, imala i fotografije sa nekim proizvodima. Kao promovisala je nekako. I verovatno je htjela da porodično osvojimo javnost Jugoslovensku. Vi ste inače rođeni u porodici prosvetnih radnika, ali tako? Da. Da, i otac i majka su bili. I otac i majka. Sjajno. A recite mi, u nekom ranijem detinjstvu, ko je možda prvi u vašoj porodici ili u vašem okruženju možda uticao na to da vi shvatite da imate taj talenat, ili ste vi svesni toga od nekog ranog detinjstva? Da ga imate? Niko. Ja znam da je naša rođaka bila, umrla je od neke groznice koja u to vreme harala po svetu, neke groznice, i zvala se Ljubica Janićević, misli da se tako prezivala. Ljubica koja je bila glumica. To sam čuo kasnije od moje babe. To je trag jedan uopšte želje da se bavimo glumom. A te Ljubice je bila u nekoj putujućem pozorištu, jer u to vreme institucionalnih pozorišta, sem narodnog pozorišta, nije ni bilo. I poznata je neka, to je po majčinoj liniji, a po očevoj liniji neka žena koja je, sam se zaboravio kako se zvala, kasnije sam njene pretke sam upoznao. Ona je umrla u Americi, bila je u Americi glumica, nešto se bavila time, ali potpuno nepoznato lice. A možda bi trebao da ispričam ovo, pošto je interesantna priča, podsjetili ste me sada. Odlično. Gostovo je gospodin Miljan Miljanić je radio za pokojni isto. On je radio, bio je trener u Španiji i
Sjeća se da je u Buenos Airesu, tamo da je gostovo, tamo sam bio ja. I ovaj, orilo se sve, Stella Rossa, Rotundo Est, nešto, pamtim taj slogan. I došli su neka grupa ljudi, je došla u hotel i tražila Miljanića i mene. Naravno, mene kao Gutovića, ne kao futbalera. I odvezli su nas tamo do tog, Vila Mugeti se zvalo to selo. To napravili su na gozbu, tamo su živjeli potomci te bake, glumice i Miljanić, koji su bili izbjeglice, svi su ekonomski bili izbjeglice iz Crne Gore u to vreme. To je onako vreme 1900-1800 i ne znam koje godine. Eto, to bi otprilike bilo to. Ali da li ste imali prilike da prepoznate taj talenat kod sebe, da eto, u nekom trenutku shvatite da ste u nekom kabareu pre nego što je uopšte došlo do toga? Pošto ste i sami rekli kabare da bi bio kakav treba da bude, njega taj ko igra treba i da piše. Da li ste kod sebe prepoznali talenat? Govorite o kabareu ili govorite uopšte o glumi? Pa, uopšte kao glumi, ajde. Prvo, a kabare mi je interesantan zato što nekako mislim da ste se tu najviše prepoznali kao glumac. To je moje neko individualno, subjektivno mišljenje. Pre svega, ja sebe kao glumca nisam prepoznavao. Vi ste me prepoznali kao glumca. I to je šifra u kojoj se glumac ili prepozna ili se ne prepozna. Pitanje je kada me vi budete kao publika prepoznali kao glumca, kako ću ja da se ponašam? Da li će to što se zove talent biti preneto vama, jer ja u tom talentu i ne treba da uživam, nego vi? Da, vi ste u stvari provodnik. Ja sam rele, nekakav između jednog demijurga i vas koji gledate. Ako sam dostojan toga, te odgovorne dužnosti, onda sam ja ispunjen čovjek. Ispunjen, moj životni cilj je ispunjen. A ako sam preneo vama to zadovoljstvo koje vi imate gledajući kako ja igram, onda sam na neki način postao priznat od vas. I priznato je moj status relea tog između ovoga, a i priznat sam kao čovjek, jer nisam pod tim teretom pao, nisam postao alkoholičar, nisam postao narkoman, nisam, recimo, ubio nekoga u strasti ili šta ja dam. Nisam se ukratko izbrukao, tako se govorilo kad sam ja bio mali. Sad se to zove drugačije. A volite da kažete, aj niste ni šizofreničar, da razgovarate sa svojim... Sa svojim, da, alteregom, da. Da, da. Dobro ste. A recite mi, koja je bila vaša prva publika pre nego što ste, eto, izašli prvi put na pozornicu? Igrao sam, prvi put sam igrao nešto u pozorištu, u jednoj, gospođa ministarka je bila u pitanju, a ja sam igrao ministra koji nije progovarao ni jednu jedinu reč. Samo sam se pojavljivao u fraku i cilindru i spakovali su me i izbacili napolje. A to je bilo u srednjoj školi, ja sam srednju školu završio elektrotehničku Nikola Tesla. Moćno ste, znači, ćutali u... I tamo sam upadljivo ćutao, upadljivo se ćutao. I sljedeća predstava u kojoj sam igrao bila je u Beogradskom dramskom pozorištu. Statirali smo u predstavi Tugovanka za gospodinom Čarlijem. Tu smo igrali, šfarbali su crno i vikali, žamorirali, nešto tako. A posle toga u Jugoslovenskom dramskom pozorištu sam imao niz uloga koje me nisu proslavile, ali me proslavio kabare i televiziju, pošto je medij takav da može da proslavi bilo koga. Jednom prilikom ste također u nekom intervjuu rekli da je danas teško da glumac postane dobar glumac s obzirom kakav mu je profesor.
Pa on može da se otme od profesora. U stvari, zadatak svakog pedagoga, profesora je da omogući svom učeniku da postane bolji od njega. Da se otkači od njega i da postane daleko viši od njega i kao ličnost i kao umetnik i tako dalje. Ali da bi bio pedagog, nije dovoljno da budeš dobar glumac, jer ima dosta dobrih fudbalera koji nisu treneri. Ali ima dosta loših fudbalera koji su postali vrlo dobri treneri. Evo, baš sam pomenuo Miljanića. On nije bio bog zna kakav fudbaler, ali bio izvanredan trener. Naši glumci imaju nesreću u mnogo škola koje su ih opkolili. Mladi glumci. I u tom mnoštvu tih škola, retko koja škola je postigla da dobije status ustanove. Ne formalne ustanove, nego suštinske ustanove. Da postane škola koja je zaista vredna zvanja i vredna uopšte da vaspitava vašu i moju decu, tako? Mi smo uglavnom na nivou nekakvih kurseva, a sada vidim posle ovih krađa diploma i prepisivanja doktorata da je to metastaziralo na celu državu. Završi fakultet i pali zemlje. A da, to je to otprilike. Da. A recite mi sad kad sam to rekla, završi fakultet i idi iz zemlje, volite da kažete, mislim da ste baš pričali o Švajcarskoj i nešto ste upoređivali sa zatvorom u Sremskoj Mitrovici. Da. Da ponovim, hoćete to? Možete, da. Moja prijateljica živi u Švajcarskoj. Ja često odem u Švajcarsku i budem tamo neko vreme. Užasnut sam tim brojem tih ograničenja, naređenja, zabrana, tipa kad ćeš da se tuširaš, ne možeš da se tuširaš posle 9, ne. Smeteš drugima, muzika, ovo, ono, džubre, da li ćemo džubre da bacamo ovde ili onde, ili rasporedi ti džubre u kući, organizacija. Džubre, to je postala filozofija. I rekao sam da je taj broj zabrana koje u Švajcarskoj jedan čovjek, jedan običan stanar jedne zgrade ima, da je taj broj zabrana daleko veći nego broj zabrana koji su imali u Lepoglavi, recimo, ili u tim zatvorima Sremske Mitrovice i tako. Eto, to se priča. Da li to znači da je onda život u Srbiji sasvim okej? Te zabrane treba da se... Šta je to što nama nedostaje? Da mi budemo neki uređeni sistem, a da opet ne budemo... Pa, švajcarski uređeni sistem. Ne, ne, da budemo, da kažem, sistem koji je uređen, ali da opet imamo tu neku slobodu, da ne bude baš sve tako nekako sterilno kao što je slučaj sa... Pitanje civilizacije, pitanje moje delatnosti koja se tiče lično mene, ali da ne remeti vas, da ne remeti okolinu. To znači ja volim muziku. Ako voliš muziku, uzmi Walkman, gurni slušalicu uvo i nek ti glava pukne. To je tvoja privatna stvar. Ali ako razvrneš radio toliko da ja ne mogu da razgovaram u svojoj kući, ako nek moli da spavam ili nešto drugo da radim, to je već civilizacijsko pitanje. To se radi u školi, to se vaspitava u školi. I u to u što mi ne ulažemo dovoljno, odražava se kasnije, pa mi taj novac umjesto da uložimo u decu, da ih vaspitamo da ne rade to i to i to i to, da budu rodoljubi i slično, mi ulažimo u zatvore kasnije. Pa monumentalne zatvore pravimo, velike i tako dalje, tako da množimo policiju, pravimo komunalnu, spremamo se u stvari za ovu najezdu naših omladinaca koji će biti još nevaspitaniji od ove generacije koja je trenutno na sceni.
Da, sad sam se sjetila, vi volite da kažete kad je inflacija svega, onda je inflacija pisaca i da izuzetno cenite rad tih nekih, da kažem, ne toliko poznatih pisaca i volite da ih igrate, ali da je danas izuzetno teško u moru tih pisaca, ima ih, kako kažete, 3 do 4.000, možda i više, do 8.000 naslova. Teško je naći nekog dobrog. Teško je izabrati u toj guži. Na to sam mislila, da. Teško je izabrati ako ti hoćeš da pročitaš sve. Da, i onda ste rekli da je najbolje da onda sam lepo napišeš nešto. Ako hoćeš nešto da pročitaš dobro, onda napiši knjigu. I sam je pročitaj. A zašto je došlo do te inflacije pisaca, po vašem mišljenju? Samoć, usamljenost. Čovjek postaje sve više sam, usamljen, bespomoćan i slično. To nosi civilizacija, inače. Budućnost civilizacije je da vi živite u vašem stanu i da ne izlazite uopšte na ulicu. Da sve dobijate elektronskim putem i tako dalje, tako dalje. A ko nam to servira? Civilizacija, to je napredak. To se zove napredak, nisam vam rekao. A šta mislite, li postoji mogućnost da sprečimo? Postoji, ali je nemoguće. Nemoguće, znate, vi... Zato što narodu treba vođe. Ne, on je bez vođe potpuno bez pomoći. Zato što je narod sam po sebi, tako ga i u Bibliji nazivaju, stado. On mora da ima uzore, primjere, njega mora da neki čovjek usmerava negdje, da ga upućuje na neki cilj, u neki cilj. A mi smo uglavnom prepušteni sami sebi. I u tom bespuću mi lutamo i propadamo u razne rupe, otvore, ambise, pećine i tako dalje. Sa jednog puta koji nam je dat, mi često završavamo u kaljugama, figurativno se izražava da bi se razumeli. A put je jednostavan i prost, to ima napisano. Da. Moja vera ima Bibliju, ovi drugi imaju Kuran, imaju Talmud, Jevreji, svi imamo mi knjige kojima piše kako treba. Ali nemamo vremena ili da ih pročitamo ili ih smatramo glupim. Ako ne glupim, onda ajde da malo da im tepam prevaziđenim. Da ima bolje knjige i bolji putokaz. Ne sporim sa njima, mislim da ima bolji putokaza. Ima drugi putokaza, a boljih ne zna. Ali oni znaju. Ti koji znaju su, evo, narkomani, oni su otkrili rajeve. Mene raj tek čeka, a oni ga imaju ovdje. Pa zato se droga i zove sintetički raj. Zato što put s prstom je i u raju. Vi ste, eto, kao retko ko uspešni u našoj zemlji, a da niste morali da, kako to da kažem, prvo da naglasim da je uspeh nemoguć preko noći, za uspeh je potrebno vreme. Možda bi u stvari bilo bolje da vas prvo pitam što za vas predstavlja uspeh i da li uopšte sebe smatrate uspešnim? Pa onda možemo da se nadovežemo dalje. Moja projekcija uspeha, već sam rekao na početku, je ova lična projekcija. Ja, što se mene tiče, ja se smatram uspešnim. Ja mislim. Zadovoljili ste neke kriterijume? Moji kriterijumi su zadovoljni. Sada sam u penziji, pecam. Evo, razgovaram sa lepim ženama. Družim se sa lepim ženama. Tako, imam prijatelje koji su retki, ali dobri ljudi i pošteni ljudi. A neki kažu da ste šovinist. Čiji šovinist? Pa, vezano za žene. Za žene, da. Pa, ne može. Znate šta, i ovo što mi govorimo, ja se
ovim razgovorom obraćam vama, ali ne sporim da će među našim gledalcima biti budala raznih. Ali ja ne pričam za budale. Oni će da me čuju, ali neće znati što govorim. I zato mogu da interpretiraju svašta, iz ovoga mogu da izvuku ko je šta i svašta. Ali, mislim, moji sagovornici su uglavnom, ne kažem mudri ljudi, ali u svakom slučaju inteligentni i pametni ljudi. Bar sa kvocijentom inteligencije koji je iznad paramecijuma. Htela sam da vas pitam, šta bi bila vaša preporuka za jednog mladog čoveka, mladog glumca? Na što treba da obrati pažnju i šta je potrebno da radi da bi jednog dana uspeo da ostvari svoj potencijal? Ja se ne pedagogija je bila struka moga tata. Vi ste me pomešali sa tatom. Ja to ne znam, ali znam da je... Nikakve te statistike i... Da, vi volite da kažete to, da ne volite ni poređenja da pravite, baš iz razloga što mislite da su nemoguće. Pa simetrije ne postoje, komparacije su nemoguće. Upoređenja su nesavršene. Pogoda je jedan segment i 20 ostalih promaši. Hoću da kažem ovo, da je mlad čovjek ako želi da postane nešto, on je to već postao. Ne mora da polaže nikome ništa. Ako smatra da je to njegov životni cilj, on treba samo da se u to uključi. Jer je u toj knjizi koju ja učim napisano ko kuca otvorit ćemo se. Ja sam kucao i meni se otvorilo. Ovi drugi koji ne kucaju, znate kad onaj jevrajin se moli, u kojoj su poslovično cicije, kad moli gospoda Boga da mu da premiju na lutriji, da to sve daje lutriju, pa gospod Bog otvori nebo ga, pa kupi loz. Ne možeš to biti. Premio ga ne kupiš loze. Pa kao hoću da kažem, i ti mladi ljudi moraju da pronađu, u stvari nek ne očekuju samo pretjerano mnogo od škole. Jer im škola neće doneti baš neko znanje. Profesori neće moći da mu prenesu neka iskustva. A što je sa onim ljudima, vi volite da kažete da ljude treba uposliti i da je vrlo onako diskutabilno kada, eto, na primjer, radi neki glumac i ima mnogo vremena da misli u našoj zemlji. Vi ne verujete u onu Hitlerovu da rad oslobađa? Arbeitmacht frei, nešto tako je pisalo iznad Auschwitz, iznad vrata kapije Auschwitz. Rad oslobađa, to je činjenica. Ali neka zanimanja ne podrazumevaju fizički rad, nego umni rad. I taj duhovni rad se često ne prepoznaje, taj umni rad. Odnosno, pisac, recimo, ne može da ima radno vreme. To je jedino po Špiljku, Miki Špiljku mogu da ima radno vreme. Ko je hteo da sistematizuje sve. To on ne može to da radi, ali... U svakom slučaju, taj umni rad je možda i naporniji nego ovaj fizički rad. I kada bi ja želeo da napravim neku podelu među ljudima, kao što su rasisti pravili podelu po boji kože, po antropologiji glave, po boji kose i tako dalje, moja rasistička teorija bi bila podela ljudi po stepenu inteligencije, po kvocijentu inteligencije. Jer sam pročitao u jednom časopisu koji nije humoristički, nego je
ozbiljan časopis, da je 56% stanovnika, sad ja sad gubim podatke, pa ne mogu da kažem tačno, precizno, sa kocijentom koji je 80. To je nivo pavijana, recimo, majmuna deteta od 10, 12, 11, 12 godina i tako da. Sada ako je ostalo 44% ljudi koji su sa nekim drugim kocijentom, koji se računa u ljudski kocijent, onda vi možete da zamislite u kakvom okruženju mi, vi živite, u kakvom okruženju ja živim. A ne znajući da je 50 i ne znam koliko procenata da je toliko glupo. Mi im se obraćamo kao ljudima. A oni da nisu kršteni, mogli bi da ih pojedemo. Mogli bi da se jedu komotno. A zašto su društvu potrebni glupi ljudi? Oni su masa, oni su ovi koji se deru po mitinzima. Ako nisu plaćeni, oni se deru onako po inerciji. Oni su, da. Mislim da je taj procenat od 50% ili 50 ili ne znam koliko, 6%, da je daleko veći. Ili ja nemam sreću. A što određuje tu inteligenciju? Pa ih srećem češće. Pa mi se zato čini da ih je više. A što određuje tu inteligenciju? Šta mislite? Jel je dobijemo sa rođenjem ili? Mislim da je to rasno, pošto sam rasista. O rasizmu smo govorili. Mislim da je to po rođenju, kao gej populacija, tako. Koji osjeti da se rodi u... On se rodi u telu muškarca, on je stari žena. I ovaj se rodi u telu čoveka, a u svojoj inteligenciji je pavijan. Pa onda smo mi u krizi. Čovečanstvo je odavno u krizi. Odavno je u krizi. Vi možete to da vidite, koristim jedan primjer koji je nesavršen, ali vi ćete vidjeti o čemu se radi. Procenjujem da ste preko 56%. Hoću da vam kažem mi smo imali u 19. veku ili 18. veku muzička dela Mozarta, Schubert, Čajkovski, ona klasična muzika. Fantastičan uspjeh. Ti fantastični uspjesi čovečanstva, ne samo Nemačke, ni jedne posebne zemlje. Jasno. Ni Francusku, ni Englesku, nikoga ne uzivam, nego je čovečanstvo... Da, i dela koje su nastale. Dela su nastala u tom periodu. Od tada pa nadalje. Čovečanstvo umjesto... Da napreduje. Da napreduje. Ono je napravilo jedan duhovni erzac. Govorim samo o muzici. Ono danas imitira muziku svojih robova. U to vreme su robovi udarali u ovo i pevali. Da, mi se vraćamo u stvari na preistoriju, onaj prvi primalni krik. Jer nemamo šta da ponudimo čoveku. Čovjek se nije ponudio. U vreme Rubensa, recimo, slikar, o slikarstvu govorim. U vreme Rubensa pojam lepote bili su obline. I žena koja bi izgledala ovako kako danas izgledaju naše lepotice, ona bi bila blizu nakaze. One su bile oble. Treba pogledati sliku borbe Amazonke. To su žene sa butinama velikim, sa dojkama velike, krupne, jake i tako dalje. To je bio pojam lepote. Kasnije taj pojam lepote, Rubensov, je podrazumevao rađanje, podrazumevao razmnožavanje, putenost i tako dalje, da sad ne
ne širimo priču. Da bi se završio na Twigi, sakatu ružne jedne žene koja anoreksično je jednog... I koja možda, mislim, koja nije po prirodi takva, nego se to forsira da takva postane. Moram da nastavim da dam još jedan slučaj. Mi smo, prateći muziku, počeli da pratimo sve ostalo, za muzikom je krenuo erzac. Jedan veliki erzac, jedan veliki nazadak. Vi danas imate momke, devojke koji se šaraju po telu, tetoviraju se, a to je odlika Maora. Maori na Zelandu tetoviraju sve po, u verske svrhe, ne u neke druge svrhe. Ringle u nosu, u miđuše, zarukvice, ovo i tako dalje, tako dalje, to sve kroz nos, kroz ovo, kroz ono. To je crnačka stvar. Da, plemena su uglavnom. To su plemena, oznaka plemena i pojmovi lepota koje nemaju nikakvu vezu sa Evropom, a pogotovo ni sa Amerikom, ni sa Evropom. Znači, mi se vraćamo unatrag. Da. Mi smo došli do nekog vrha i idemo unazad. Kako ćemo mi taj nazadak naš, gde ćemo završiti, to sad Bog jedini zna. Jedina olakšavajuća okolnost za sve nas je to što je naš vek ograničen, tako da ja to neću moći da vidim. Tako, to je privilegija. Da. Osim što ste uspešni u vašoj profesionalnoj karijeri, vi ste se ostvarili porodično, imate ćerku, je li tako, i dvojicu sinova. Da. I ne volite da pričate o svojim privatnim stvarima, uglavnom tako kažete. I to je tačno. Dobro. Recite mi, sad malo smo otišli off topic, vratila bi se ponovo na tajnu uspeha. Šta bi po vama onda bila tajna uspeha? Na koji način da budemo profesionalci iz svojih oblasti? Biti profesionalac znači ispunjavati proceduru koja je propisana pre tvog dolaska na mesto glumca, govoriš o glumci, tako, ili glumca, ali to važi za sve profesije. Jer postoje neka pravila kao što su, to sam naučio u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, ne na akademiji, nego u pozorištu u praksi. Procedura u kojoj se jedan sat ranije dolazi na predstavu, šminka se, kostim se slaže, ne baca se i tako. Neke stvari koje spadaju malte ne u lično vaspitanje. U nešto što podsjeća na lično vaspitanje. Pa kad se vrati ta stvar, opet kad se razmisli o toj stvari, izgleda da iz kuće, odakle, gde si rođen i gde te vaspitavaju tvoj otac i majka, u stvari polaze svi tvoji uspesi, ali i razlozi za neuspeh. Tu leži nukleus. I jedna država koja bude okrenula stvar pa se brinula o porodici, o tome što se vredno razbija sada. Ne govorim samo o pederima, nego na razne stvari se razbija, na raznim planovima se razbija. Kada jedna vlada bude to razumela, shvatila, onda će, ja mislim, ta zemlja procvetati. Usput mogu da kažem i ovo da je nijedna stranka ne promoviše natalitet, rasni natalitet. Ta stranka koja bude promovisala rasni natalitet, da borba za decu, za klinci, da se rađe više ljudi. Ta stranka može računati na moj glas. Sigurno. Da li je moguće menjati nešto u zemlji, a ne, prosto ne biti u nekoj od političkih partija, po vašem mišljenju?
Da li je moguće menjati nešto kod nas, govorite konkretno? A da nisi pripadnik političke stranke? A da nisi politički, to je apsolutno nemoguće. To je kategorično tvrdim da nije moguće. Pa to ovde odavno nije moguće to. Da je Nikola Tesla, da je živeo u Srbiji, on ne bi nikad uspio. Nikad ne bi uspio. On bi morao da izađe iz Srbije da bi uspio negde na nekoj drugoj strani. Pa kao što i jeste. Pa to je uradio. Završio školu u Austriji. Znači taj, mislim, problem je postojao i pre toliko godina. U jednom periodu, hiljadu i ne znam koje godine, naši momci su odlazili u inostranstvo, završavali koleđe, liceje, ne znam ja šta su, već koje škole su završavali i vraćali se ovdje. Zamislite nekoga se izotao, jedino može da dobije batine u Beču pa da ga vrati iz Beča. Inače da se vrati dobro, to pa to ni govor. Nikad. Taj čovjek koji izađe iz zemlje, nikad se ne vraća ovdje. Jer je tamo uvek bolje nego ovdje. I to je tačno. Tamo je bolje nego ovdje. Ukratko da sublimiram ovo, on glasa nogama. Odi. To je vid glasanja. Jer on se aktivno bori protiv ove vlasti. Protiv vlasti koja je aktuelna. Zato imamo ovoliko izbjeglice. Koja bi vaša poruka bila možda za kraj ove emisije našim gledalcima? Pa, ova emisija je bila posvećena uspehu, je li tako? Koliko se sjećam na početku. Ali mi smo obišli tolike teme koje su se u stvari najmanje odnosile na uspeh. Jer pod uspehom mi podrazumavamo materijalni uspeh. Ovo što može da se opipa. Ja taj uspjeh isto podrazumem, naravno. Kao jedan, da. Kao jedan, segment. Ali samo jedan segment uspjeh. Mnogo veći deo uspjeha je u harmoniji sa prijateljima, drugovima, sa ljudima koji su ti dragi i u neharmoniji sa bagrom, džukelama i svim ostalim nerastima koje si prinuđen da srećiš u toku života. To je bio otprilike bio uspeh. Da, što bi Mirina Bobić, ja mislim, rekla u mojoj emisiji da je uspeh da kada se ujutru pogledaš u ogledalu možeš za sebe da kažeš da si srećan čovjek. Srećan čovjek je po definiciji onaj čovjek koji nije odgovoran ni za čiji neuspeh. Lepo rečeno. To je srećan čovjek. Da radiš, a da ne ometaš druge. Na to ste mislili? Pa nisam ti unesrećio. Nisam ti učinio život loši. Nisam odgovoran za tvoju nesreću. Tako je. I zbog toga se isplati ne biti na vlasti. To sam sad baš htjela da kažem. Da. Da, da. To je velika uteha za sve nas koji gubimo na izborima. Ako ćemo šaljivo i da završimo ovu emisiju. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Molim. Bilo ovo još jedno izdanje emisije Moja tajna, a mi se vidimo sljedeće nedjelje kao i uvijek. Prijetan dan.